Da li vam je nekada u trenutku ceo život proleteo pred očima? Važni događaji i neočekivani obrti. Najsrećniji momenti kojih je sve više i više. Tada shvatite da je trebalo na vreme nešto da preduzmete, da zaštitite sebe i svoje bližnje. Ne dozvolite da vas život iznenadi. Donesite važne odluke u pravom trenutku. Osiguranje života. DDOR Novi Sad. Vaša životna odluka.